Normalno je iluzija. Ono što je normalno za pauka, za muvu je haos. Pozdrav, drage kolege. Nadamo se da su ispitni rokovi prošli dobro, a u slučaju da nisu, tu je sledeći rok. Bitno je da učimo iz grešaka. Koliko su greške zapravo dobre za nas jer nas jačaju? Kako da preokrenemo greške u svoju korist? Zašto moramo biti informisani o simptomima depresije i da li smo kadri pomoći drugima iako nismo stručni? Samo su neka od pitanja na koje danas tražimo odgovore. Tako je, Bojana, i to sa Slavicom Ranisavljev-Kovačev iz Centra Srce i studentima Novosadskog univerziteta. Jer zabrinjavajući broj samoubistava sa posebnim osvrtom na samoubistva mladih, za nas je veoma važna tema. Slavice, niko ne voli brojke, ali svi ih koriste tek kada se namnože. Šta je u slučaju suicida važnije, uzrok ili posledica, ili možda oba? Pa čini mi se da je važno da govorimo o oba. Nekako u uzroku zbog toga što se neke stvari mogu predvideti, a samim tim prevenirati. I nekako, ukoliko stvari na vreme razumemo, lakše ćemo ih rešiti, pošto je suicid negde krajnji odgovor do kog niko ne bi trebao da dođe. Ali nekako i posledica, zato što čini mi se da kada se tako nešto desi, mi u stvari razmišljamo o tom životu koji je izgubljen, ali često ne razmišljamo o članovima porodice i svim onim ljudima koji ostaju. I ponekad treba razmišljati da pre samog izvršenog suicida postoji mnogo pokušaja. U suštini na 20 pokušaja dođe jedna smrt. Tako da je jako bitno razmišljati kako pomoći tim ljudima koji su pokušali samoubistvo, preživeli i kako da oni nastave nekako život što je ugodnije moguće i da ponovo ne dođu u tu situaciju. Hvala, Slavice. A kako društvo može pomoći pojedincu, tačnije manjini, posebno da ako nisu, da tako kažemo, vidljivi? Pa da, društvo ume u stvari često da bude kočničar razvoja, nažalost. Mislim da u društvu postoji jako velik broj predrasuda i jako velik stepen nerazumevanja. Tako da ono što bi društvo trebalo da pokaže je saosećanje i razumevanje. Nekako ljudi koji se nalaze u nekom problemu koji se tiče mentalne prirode ili koji razmišljaju o samoubistvu često budu suočeni sa osudom i kritikom, a to je ono što im je najmanje potrebno, zato što se već osjećaju ugroženo, ranjivo i slično i tada ne možete nikom pomoći tako što ćete mu reći da treba samo da se trgne i slično. Tako da ono što društvo treba da radi je da radi na edukaciji, na informisanju i na shvatanju da je to jedan problem u kom niko ne želi da se nalazi i kao i bilo koji drugi zdravstveni problem je potrebna podrška. Ana, da li imaš primer prijatelja koji je imao suicidne misli i kako si postupala u momentu kada si čula da je tako? Pa imam poznanicu koja mi se poverila da je imala suicidalne misli, ali to je bilo u momentu kada se nas dve još nismo poznavale. Tako da nisam ni imala priliku da joj pomognem, a iskreno da vam kažem, u tom momentu nisam bila ni dovoljno edukovana kada je u pitanju depresija i kako postupiti sa takvim ljudima. Kako bi postupala u ovom momentu da čuješ sada da je neki tvoj prijatelj da ima takve misli? Pre svega, neophodno je da pružimo psihološku potporu, odnosno podršku. Nekada je potrebno samo saslušati osobu. Ne treba da nudimo nikakva rešenja i što je najbitnije, ne treba da vršimo osudu. Najgore je osuđivati njihove emocije i najgore rečenice koje možemo uputiti takvoj osobi jesu da je nezahvalna zbog toga šta sve ima, a ipak se tako osjeća. Isto tako, neophodno je da je podsjetimo koliko je jaka i šta je sve postigla. Također treba je pomoći u obavljanju nekih svakodnevnih obaveza, jer takvoj osobi bilo koji jednostavan zadatak predstavlja nešto što je teško. Ne treba to obavljati za nju, jer to može da izazove kontraefekat. Sad si se vrlo informisala i hvala ti. Jelena, kada si već pomenula vidljivost, samo u našem gradu, relativno kratkom vremenskom razmaku, nekoliko studenata na izgled stabilnog života sa visokim prosecima na fakultetu je sebi oduzelo život, a nije bilo znakova, barem ne širem okruženju. Sad bih hvala da čuvamo naših studenata kako pomoći ljudima koji pomoć ne traže i koji prosto ne daju nikakve znake da zapadaju u depresivno stanje. Pa smatram da prvo moramo vidjeti neke znake. Naprimer, to su osobe koje se dosta odvajaju, povlače se u sebe, da tako kažem, koje dosta
nešto ih muči, ali to neće da kažu drugima i osjećaju se depresivno, teško, stalno su same, ne žele društvo, ne žele nikoga oko sebe. I smatram da u tim situacijama treba da im poklonimo ljubav indirektno, ne iz sažaljenja ili nečeg takvog, nego da vide da je u stvari imaju zašto da žive i da nije sve tako tamno kao što oni smatraju. Jesi li ti možda imala susreta s nekom? Nisam imala, ali kad god je neko tužan ili tako u depresiji, mislim, ne u pravoj depresiji, nego bilo kakav način lošeg stanja, mislim da uvek se trudim da nekako budem tu za njega, da pomognem, da slučajno ne bi došlo do nekih takvih misli ili nečeg slično. Savo, koji je tvoj komentar? Kako pomoći tim ljudima? Pa moj komentar je da tim ljudima prethodno treba pružiti kvalitetno provedeno vreme. Ako smo već dovoljno bliski sa tim ljudima, znači da ako nismo primetili neke znake, a ti ljudi su nam se poverili i ipak nam rekli svoj problem i da imaju suicidne misli, mislim da kvalitetno provedeno vreme bi dosta pomoglo i razvedrilo te ljude, recimo neke šetnje ili bilo šta. To je dosta onako, to prvenstveno, gledam sa svoje tačke gledišta, to prvenstveno mene raspoloži dosta i to meni najviše pomogne. Tako da mislim da bi to bilo otprilike bliskoj osobi kako možeš pomoći uz razgovor, uz slušanje te osobe šta ima da kaže, a i dodao bi još da sam ja imao baš blisku osobu, to jest i dalje imam. Jedna moja bliska osoba je bila baš u depresiji i nikako nisam primetio iskreno, ne znam kako, ali... Kako sada znaš da je osoba bila u depresiji? Samo odjednom, to je kao vulkanska erupcija, isplakala se. I tu sam ja shvatio sve onako i rekla je da traje to duže, da to nije uopšte kratko, da to već traje recimo mesecima i onda sam ja samo kao kako? Kako si postupio u toj situaciji kada ti se ona poverila? Pa moram da priznam da je sad skroz bolje sve, ali u tom trenutku, u toj situaciji zagrljaj, topla reč i samo slušati. Samo slušati šta ima da kaže i to je to. I podsjetiti na mogućnosti koje su pred tom osobom i šta u stvari ona može da postigne i šta je do sad postigla i to je to. Definitivno se danas sve manje slušamo. Slavice, koji je vaš komentar na ovo? Pa, mislim, jako mi je drago što sedim sa mladim ljudima koji razumeju o čemu se govori i to je nekako moje iskustvo. Svaki put kad odemo da razgovaramo sa studentima ili sa srednjoškolcima, oni nekako intuitivno prepoznaju sve to. Da li zato što su sami prošli ili su neki bliski ljudi prošli i uglavnom u ovom nekako uzrastu ljudi su najskloniji da traže podršku upravo od prijatelja, ne od porodice. Tako da velik broj nas se u stvari i nađe u toj situaciji. I da, kad neko pita šta mi radimo u Centru Srce i šta mi ljudima kažemo, najčešće kažemo pa da, mi saslušamo i onda kaže samo slušate, a meni je to tako smešno zato što je mnogo, mnogo teže slušati blisku osobu koja pati ili bilo koga ko pati i to neko vreme nego ponuditi rešenje. Svako od nas iz rukava može da ponudi 5 rešenja u svakom trenutku, ali ono zaustaviti se, ne reći ništa, nego ostaviti prostor da se to sve izbaci iz sebe i da se nekako dođe do tog problema je zaista nešto što ne umemo svi, možda i ne trebamo svi da radimo, ali je jedino što u tom trenutku može pomoći i napraviti neku razliku. To da neko zna da nije sam. Tako je, to je ono što je najbitnije. Sa krizom identiteta i krizom uklapanja suočavaju se i osobe koje traže svoj polni identitet. Pogledajmo zajedno kako bismo što bolje razumeli. 10 godina postojanja grupe Izađi, 10 godina borbe za svoja prava, 10 i mnogo više godina trpljenja diskriminacije, nasilja i pokušaja implementiranja u društvenu zajednicu. Zločin iz mržnje jeste nešto što nekako targetira LGBT zajednicu. Trans zajednica
pre svega trans žene trpe mnogo veće nasilje od bilo kojih drugih kategorija unutar LGBT zajednice. Širok je spektar mesta na kojima su LGBT osobe izložene diskriminaciji i nasilju, od kafića, ulice pa sve do obrazovnih ustanova i radnih mesta. To postoje jasni parametri koji pokazuju da se čitava zajednica suočava sa problemima u zapošljavanju i prilikom zapošljavanja, a nije samo zapošljavanje, već tu i studiranje od kojeg odustaje veliki broj LGBT osoba i jednostavno ne želi da nastavi svoje studije iako imaju ogroman potencijal za to. 2018. godine u Novom Sadu otvoren je društveni centar u kom pripadnici LGBT zajednice razvijaju projekte i ideje, a također imaju prostor u kom se osjećaju bezbedno. U 2018. godini smo počeli sa grupom za roditelje, odnosno grupe podrške za roditelje LGBT dece, koji su prošli nekih 12 susreta sa naše dve psihološkinje i na taj način se osnažili. Filip, kao biseksualni muškarac, navodi kako je s jedne strane povlašćen jer nije bio toliko izložen nasilju i diskriminaciji kao što je obično slučaj sa osobama drugačijeg seksualnog opredeljenja. To što planiram da jednog dana osnovim porodicu i da živim sa osobom koju volim jeste vid diskriminacije, jer prosto ne postoji mogućnost da ja u ovom momentu u Srbiji zasnujem porodicu kako bih ja želeo. Kako Filip kaže, generalni stav društva o LGBT zajednici se i dalje nije promenio. I želimo da pokažemo ko smo mi kao organizacija i šta to radimo kako bismo došli zapravo do nekih promjena. Mislim da i kroz Pride-ove koji prolaze bez incidenata, koji ne narušavaju mir ostalih građana, kroz neke druge aktivnosti koje će pokazati da LGBT zajednica nije neki bauk od koje treba ljudi da se plaše i nešto slično, zapravo će se smanjivati diskriminacija i stigmatizacija LGBT osoba i to je jako onako dugotrajan proces. Pripadnicima LGBT zajednice pozitivnog stava ne manjka i uporni su u svojoj borbi za ravnopravnost u društvu. Za sve one koji ne znaju kome da se obrate i misle da se nalaze u naizgled bezizlaznoj situaciji, rešenje postoji. Vrata društvenog centra u Novom Sadu otvoreno su svima. Izađi. Slavice, sigurni smo da se u Centar Srce javljaju i mnogi mladi ljudi koji trpe posljedice stigmatizacije. Suicidni često najavljuju svoj završni čin i njih je, da tako kažemo, lakše odvratiti. Međutim, nas zanima šta je sa onima koji ćute. Da li to ćutanje ima svoje oblike koje upozoravaju? Da, generalno negdje statistika pokazuje da 80% ljudi koji razmišlja o samoubistvu i pokazuje neke znake. Neki su vidljivi u smislu ja ne želim da živim, a neki su manje vidljivi u smislu nekih sitnih opraštanja i sl. Međutim, mi smo često skloni da te znake ne primećujemo zato što u stvari ne želite da mislite da neko ko vam je blizak i koga volite razmišlja o samoubistvu. To je onako baš neka strašna stvar i onda mi često zanemarujemo ili prelazimo preko tih znakova. Ali čini mi se da ukoliko neko osjeća sigurnost da vam priđe i da razgovara, da je to već velika stvar. I svakako na kraju se mi moramo podsjetiti da odgovornost za život svakog od nas leži u nama. I da odgovornost da potražimo pomoć leži u nama. Sad je samo cilj da kad neko potraži pomoć da je odmah i dobije, da se ne osjeća odbijeno ili da se ne osjeća da nije dobio razumijevanje i sl. Postoji taj problem sa rodnih razlika, da muškarci češće izvršavaju suicid i da muškarci se generalno teže otvaraju kada je u pitanju ta tematika, zato što ih i društvo uči da ne treba da pokazuju slabosti, da treba stalno da budu jaki i slično. I oni to mogu pokazati na neki drugi način, možda nekim preteranim emotivnim reakcijama, promjenama raspoloženja i sl. Nekako mislim da kada se malo odstupimo od sebe i posvetimo drugoj osobi, da ćemo osjetiti da nešto nije u redu. Ne mora to biti suicid i nas ne zovu ljudi samo koji razmišljaju o samoubistvu, ali svakako što to duže traje, to će u jednom trenutku doći do toga da neko ne vidi nikakav drugi izlaz. Uh-huh. I mislim da je najbitnije da ljudi shvate da nije sramota priznati da imaš problem. Da. Hvala. Slavice, evo da čujemo malo i studente opet. Kako vi rešavate probleme koji na izgled deluju nerešivo i koji predugo traju? Mislim da takav problem treba prevazići ako već ne može da se reši, tako što ćemo recimo da nađemo neki najbolji izlaz, koji mislim najbolji približan izlaz ako ga već nema, i smatram da
ne treba da odustajemo i da nas to deprimira ili tako nešto, zato što svaki problem je veliki koliko mi napravimo da je veliki i smatram da, da možemo kroz neke faze ipak da pređemo taj problem, ako predugo traje, da nekako možemo da skratimo to i da naravno nađemo pomoć u rešavanju tog problema i smatram samo da treba da ga prevaziđemo i da naučimo da se nosimo s tim problemom. Ako jel, već jel da misliš da to možemo sami ili da ipak pa, treba da se obratimo? Nekad mislim da možemo i sami, zavisi od veličine problema, ali u nekim slučajevima mislim da nam treba i pomoć porodice ili prijatelja ili tako ko nam je najbliži. Apsolutno. Savo? Ja bih se u potpunosti složio sa koleginicom. Ako problem ima rešenje, nema šta da brineš, ima rešenje, rešit ćeš ga. Ako problem nema rešenje, opet nema šta da brineš, zato što problem jednostavno nema rešenje i to je to. A ako baš nema rešenja, predstavlja problem veliki za tebe, dođe ti sam, na tebi je samo da se pomiriš s tim i eventualno problem pretvoriš u neku šansu. To se dešavalo dosta puta da je neko iz problema napravio šansu bilo kakvog vida, što je jako pametno, jel? Tako da svaka reč je bila na mesto od koleginice, tako da se u potpunosti samo slažem. A postoje li problemi koji nemaju rešenje? Definitivno da. Rekao bih da da, ali opet ponovit ću reči, problem je velik samo onoliko koliko ga ti vidiš da je velik i sa čime ga porediš. Apsolutno. Slavice, imate nešto da dodate? Pa, mislim, ja nekako već 10 godina volontiram u srcu, javljam se na telefon, mail i chat. I zaista kada se neko javi, meni delo je kao to se može rešiti u 3 koraka, ili to nije ništa bitno. Ali nekada kada se neko javi, ja nisam sigurna da bi ja umela i da bi znala da izađem na kraj s tim. Neke stvari su ponekad prevelike i prejake za bilo kog čoveka. Tako da, meni se čini da ono što je problem sa nerešavanjem problema je ukoliko taj problem proizvodi patnju. I onda, u stvari, vi svakim danom patite i patite sve više i imate sve manje snage da izađete iz toga. Tako da, meni je drago, nekako imam utisak da se vi u svom životu niste suočili sa takvim problemima i verujem da nisam ni ja, ali sam čula, pa mogu da govorim iz tog ugla, je da ponekad možda i ne moramo da tražimo rešenje u tom trenutku, nego da tražimo nešto što će nam bar na trenutak olakšati patnju. Znači, samoubistvo je tu kao rešenje olakšanja patnje. Kao kada ja pitam ljude šta je ono što vam samoubistvo donosi, ljudi govore mir i olakšanje, što govori koliko je njihov život trenutno pod tenzijom i koliko pate i koliko imaju utisak da se to nikad neće završiti. Tako da ponekad treba razmišljati u stvari šta bi to olakšalo bar na nedelju dana ili na 2 nedelje. Ok je da nekad ne vidimo rešenje i da ne vidimo rešenje duže vreme. To je ljudski, ali to ne znači da se to rešenje neće pojaviti u nekom trenutku. Ne moramo zahtevati od sebe da u ovom trenutku sve rešimo, nego hajde da ostavimo to za sutra ili za prekosutra. Hajde da prespavamo. Nekako je jako problematično kad ljudi neki problem, bilo porodične, partnerske, poslovne prirode ili usled depresije, anksioznosti, bipolarnog poremećaja, taj problem vezuju za sopstvenu vrednost. I kao ukoliko ne rešim taj problem, ja nisam vredna kao osoba i ne treba da živim. A postoji još mnogo stvari gde se neko može ostvariti. Tako da je to nekako važno pokušati odvojiti u tom trenutku. Vam se najviše javljaju ljudi? Pa nekako mladi ljudi na chatu i mailu se uglavnom javljaju sa četiri problema su dominantna. To su partnerski, porodični, usamljenost i problemi usled nekih mentalnih poremećaja. Kad kažem usled mentalnih poremećaja, to ne znači samo suočavam se sa depresijom. To je mnogo češće suočavam se sa depresijom, ali niko u mojoj porodici to ne razume i niko od prijatelja to ne razume i ne podržavaju me da idem kod psihijatra ili psihologa i misle da samo trošim novac i sve ostalo.
Tako da, ali najčešće nije jedan problem, nego je vezano. Neko ima prilično lošu situaciju kod kuće, trpi nasilje ili slično, a istovremeno ima problemi na nekim drugim stvarima. Takođe, ono što se često dešava sa studentima je da shvate posle godinu ili dve da taj fakultet koji su upisali nije za njih i da se oni tu ne pronalaze i da nisu srećni, a da često imaju problem da to roditeljima saopšte, pošto ih roditelji najčešće finansiraju, ili da se od njih zahteva ako si upisao nešto da završiš. I iako taj problem deluje banalno, kao jednostavno napusti fakultet, nađi nešto drugo, bitan je tvoj život, kada se vi nađete u tome, vama tu stvari deluje bez izlaza. Kao trebate razočarati roditelje, niste sigurni da li ste vi krivi ili je neko drugi kriv, niste sigurni ni šta želite i slično, a to negde sa 18, 19, 20 godina je zaista opterećujuće. 11 izvršenih samoubistava na 100.000 ljudi u našoj zemlji nas svrstava na sam vrh ove crne liste u Evropi. Pa, Slavice, što tačno podrazumeva emotivna podrška kada stupite u kontakt sa Centrom Srce? Pa, ukoliko okrenete naš broj ili napišete na mail ili uključite chat koji se nalazi na našem sajtu u donjem desnom uglu, vi ćete u stvari dobiti sa druge strane neko ko je spreman da sasluša u tom trenutku i kome je bilo što kažete neće delovati ni smešno, ni glupo, ni zamorno, ni slično. Mi svi koji volontiramo tamo, idemo tamo sa idejom da budemo neko vreme i da slušamo. Kako prići i pomoći osobi koja se zatvorila u sebe? Smatram da je negde najbitnije da zapravo ukoliko vidimo da osoba pati, da joj nije na neki način dobro, mislim da je najbolje započeti neki razgovor. Smatram da je najbolje postaviti najjednostavnije pitanje kako si, jer smatram da ona zapravo otvara polje emocije i osjećanja koje su jako bitne i koje osobu u tom trenutku naravno muče s obzirom da je reč o tim negativnim emocijama i negativnim osjećanjima. I smatram da je jako važno pružiti kroz taj razgovor upravo saosećanje, empatiju, pokazati osobi da nam je stalo da čujemo šta ona ima da kaže i šta osjeća. I smatram da je negde danas najvažnije zapravo, a negde se u praksi zanemaruje, da se zapravo osoba sasluša upravo zbog toga, jer najčešće osobe koje pate od depresije ili koje imaju suicidne misli, zapravo to je negde i tabu tema u našoj kulturi i našem društvu, što je naravno poražavajuće. I smatram da upravo zbog tog manjka razgovora se zapravo i dolazi do toga da se osoba osjeća loše i da upada u takva stanja, jer upravo te negativne misli dolaze zbog toga zato što se te negativne emocije poput besa, tuge, ljutnje ne ispoljavaju i samim tim osoba to u sebi drži i stvara, akumulira naredno neko teže stanje koje upravo dovodi do depresije i težih nekih oblika. Tako da svakako smatram da je najbitnije razgovarati i pružiti podršku da se osoba otvori koliko je moguće, naravno. I mislim da je negde prevencija u takvim slučajevima da uopšte stvaramo bliske odnose sa ljudima, naravno da imamo oko sebe bogat društveni život, da imamo prijatelje i osobe s kojima možemo da otvoreno razgovaramo o problemima. Da li je to bila porodica ili neki prijatelj, bitno imati blisku osobu. Hvala, Milice. A Ana, na koji način se ti izboriš sa lošim mislima? Pa ovako, i psihološke studije pokazuju, kao što je Milica rekla, da negativne emocije ne treba potiskivati, jer u tom procesu potiskivanja mi evociramo emocije da budu još jače. Nažalost, tačno je da je naša kultura takva da se emocije ne izražavaju tako lako i da ljudi nemaju tu slobodu da se bilo kome otvore. Ali treba podizati svest kada je to u pitanju. Takođe, bitno je prvo, pre svega, osvestiti da imamo negativne emocije. Takođe, ono što psiholozi isto upućuju jeste da treba materializovati tu emociju. Dakle, zamisliti da je ona ispred nas u prostoru i da dopustimo da osetimo tu emociju. Dakle, nije potrebno ni analizirati, ni suprotstavljati joj se, već je potpuno osjećati kako god da je emocija u pitanju, da je, bilo da je to u pitanju strah, ljutnja, ljubomora, nebitno je. I na taj način mi smo napravili distancu između nas i emocija, tako da se nismo identifikovali sa njom. Da li se ti slažeš sa Slavicom i sa činjenicom da muškarci teže izražavaju u našem društvu emocije od žena?
Slažem se u potpunosti, jer je ženama, da kažem, dopušteno da plaču, da na taj način ispoljavaju svoju tugu, dok muškarcima je to, da kažem, zabranjeno, jer se onda oni u tom slučaju smatraju slabićima, što je potpuno loše. I takođe veliki problem je to što odlazak kod psihologa predstavlja stigmu. I to je, i na tom polju treba podizati svest kada je naš narod u pitanju. Ok, sad hvala. Ove Milice, samo na kratko, molim te. Htjela sam takođe da dodam, slažem se sa Anom, da zapravo kulturološki kod nas je uopšte u društvu važi to da su muškarci, zapravo sve to polazi od vaspitanja, da se muškarci vaspitavaju tako da ne pokazuju te slabe emocije, da je to više skoncentrisano na žene i ženski pol, i upravo zbog toga se dolazi do toga. I smatram da svako treba da ispoljava emocije i da se neguje ta emocionalna inteligencija. Hvala vam. Posetite sajt Centra Srce. Tamo se nalazi uputstvo kako da pomognete, a ne pogrešite ukoliko vam se obrati neko sa idejom suicida. Ukoliko ste naše kolege novinari, apelujemo da je prevencija i pomoć u vidu adresa stručne pomoći važnija od same vesti. Mislimo o tome zajedno. Pozdrav!